Pozdrav, dobri moji. Počele su velike promene. Znači, u Srbiji možete da zamislite da su ljudi koji protestuju otišli u kući u Nišu kod gospodina Teodorovića, pa su stigli i do gospodina Kona. Znači, situacija se menja u Srbiji kao u ostatku dela sveta. Vidjet ćemo da li će uspeti da ti planovi prođu. Ako im ti planovi prođu, znači mi ćemo imati ono što se kaže COVID propusnice, pasoše i sve ono ostalo što su nameračili da nam stave. Ali divna stvar je Belorusija i ako dobro pogledate predsjednika Belorusije kako se on ponaša sa takvim elementima koji su takođe pokušali u Belorusiji da naprave isto takođe tu priču. Eto, dragi moji, znači, morate ipak voditi računa o sebi, morate biti solidarni sa drugima, a mi vas pozdravljamo, ja i moj mačak Tigar. Ajde, Tigre, pozdravi ih. Pozdravi sistemaše. Mi idemo u radnu akciju. Veliki pozdrav za sve vas. Živeli.